Kristijan Golubović, poznat po mnogo čemu, ne prestaje da oduševljava svoje pratioce lovačkim pričama. Na mene u sekundi ispaljeno 2, 5, 8 i 11 metaka. Znači četvorica su pucala u mene. Prvi je zapućao, da, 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 Ovog puta odlučio je da poseti novootvoreni lokal jednog poznatog jutjubera i olakša fast food za jednu pljeskavicu i sok. Nema, ne treba joj. Sada vam kažem, nije plaćeno. U pomenutom videu naslov glasi Kristijan Golubović krade kod bake. Jasno se vidi da bivši zadrugar koji drži hranu i flašicu soka izlazi iz radnje. Po njegovom izrazu lica zaključujemo da mu je neprijatno što nije platio, ali je svejedno izašao iz lokala, dok su ga radnici dozivali da se vrati i izmiri dug. To je bio prank. Dogovor je bio da ukrademo cigare sa trafike koje bismo kasnije platili. Žika je to uradio, a pošto ja ne pušim, to svi znaju, nisam mogao da uzmem cigare. Žika je predložio, ajde kao kod bake da ukradeš sendvič ili burek i jogurt. Ja sam ispunio izazov, otišao sam iza ćoška, ali sam se vratio posle 30 sekundi i to platio. Pa da mi se jede roštilj, jeo bih ga besplatno u svom lokalu, izjavio je Kristijan. Uzmemo nešto mi pripada, lice lopova.